Neće on to, bre. Ja će leći, Andrić, ovo, koliko traje, brate, jebaka država. Otku znam, Olivera, brate, možda ti legne i odmah nekad, možda za 5 dana, 10, otku znam. A brate, prošli put odmah leglo je. Pa ti zovi s tim pa pitaj. A jeboj, nema to, mislim. A što psuješ ti? Što jeboj, što jeboj ti, mater? A što jeboj ti, mater? Pa, a čekaj, a ko je kriv za to? Pa lepo, sinoć prodali, brate, i da kupim ovaj DLC, klinac kupim. Kako ja tebi da stvorim 8 centi? Ajde, to mi samo objasni. To mi nikako ne ide u glavu. Kako ja to da stvorim tebi? Kako? Odakle sad Markoviću 8 centa? Ajde, objasni mi. Ne odakle 8 centi, nego kako da ti stvorim 8 centi? Kako ja tebi da prebacim na Steam 8 centi? Ajde mi samo to, molim te, rašlani mi to, voleo bi da znam. Razumiju. Pa ne moraš nikako, kako ti? Pa ne moram, pa to ti kaže. Pa ne moraš. Mogu ti prebacim 5 evra, ne mogu ti prebacim 8 centi. Jeboga država u pičku. Ma ne vredi, ne vredi, neozbiljan čovjek, vrate, i to je to. Ako ti prebacim 5 evra, onda će ti kupi DLC, jebote, DLC. Šta? A, ništa, vrate. Šta ništa? Kako ništa? Samo dakle ti ide... O, gdje si, Markoviću? Evo, re, vidi njega. Evo, vidim tuda, vidiš me. Vidi njega, vidi njega. Dobar dan, narode. Evo nas u novoj epizodi. Bez 8 centi. Došli smo u jednu veliku problematiku, a to je da brat Olica fali mu 8 centi da kupi DLC. I sad ne može da igra i sad se nervira. A lepo smo mu govorili, idi na crpku kupi, ne on neće, on će proda kutije. Prodaje kutije kod sad... je obućar, radit će. Šti obućar, Olivera? Man. Molim? Obućar. Obućar? E, Olivere? Molim. Ajde, ti pošalj mi na snimak da vidiš. Ajde, pošalj. Kako ja I da... Sve, I sve davali ispod cijene, druže, i ništa. Pod koje cijene? Pa ispod cijene davali, euro 50, kutija euro 72 kuš. 22 centa manje. Jeb, šta je ovo, uzmi, ko je ovo direktor tvojeg? Uzmi telefon i pogledaj šta sam ti postao. Ajde. Ko je Marković u taj direktor setor? Šta si radio? Ništa. Ništa. Sejamo narode direktno. Kukuruz. Ujebote, držav. To bi. I oj, koja šlajma vide. Molim? Šta je kažeš? Vide! A, Olive, Olivere, a kaži ti meni šta ti je Andro poslao juče, sinoć? Da, ruže. Moli? Ouu, ono kad sam nisam mogu zaspati. Što? Ozbiljno. Bote država. Dobre. Evo gledam opet. Da si joj kako je čovjek kada govla. Me. Kako žvać, a? Ujebo, ma... Sio kako jede govna čovjek. Joj, kako bi ja ovo tuko kanđijom, druže. Čime bih tuko? Kanđijom dok se ne upiša. Vidite šta jede. Jede govna. Joj, ali je puno moj. Znaš kako to smrdi, Oliver? Uje, druže. Brat. Štipa za nos. Šta mi, jel bi ti to jeo, Olivere? Ma druž, ne pomiri se. Ozbiljno. A što ne bi? Molim? Olivere. Ne znaš ti koliko to smrdi, brate? Što on jede, više? Čovjek to mezi, brate, šta je problem? Mezi? Pa. Nije to čajna kobasica, a mezi. Pa. Kokos je niko ko kaže. Pa niko ko. Da, niko. A meni se suze još. Kokos je niko ko. Niko ko. Jebi ga, druže, namisli. Pa ide sad da počastim Valtru, ga znaš? Jebe. Aj, sad da viš našto će sjebem pare.
što Oliver ne igra? Zato što mu fali 8 centa. Jebe mi ti državu pičku, Oliver. A ja nemam, meni će sutra da legne prevoz. Sutra kad mi bude legao prevoz, uzet ću ti ja DLC, Oliver. A ne treba, sutra će leći ovako, ne legnem, kupit ću onaj papir i gotovo. Koji papir? Idi vidi, ili imaš još koji papir, druže? Nema, brate, gledao sam, sve sam. Traži, traži. Imam jedan, mi je ostao u fioci. To sam uzao u fioci. U fioku, da bi ližeš džoko, ali to? U ladici. U ladici? Ladici. Ije. U ladicu. Koliko si, Olivere? Nikog. Nikog. Ujevate, država, ej. Oliver je. Ja, druže. Ovo inače sejemo za zimu, da zimi beremo kuruze, ili ćemo raditi silažu. Nešto za po snegu ili tako nešto. Ovaj, Olivere, uđi dera na server. Kako da uđi? Kupi saddle track. Nemam, brate, 8 centi mi fali, čovjek. Probudi Gorana, pita je li on. Idi vidi, je li saddle track na nekom popustu? 4 eura. 3,99, tako? Stvarno, teraz dao tabam igricu i da se drndam tamo, da idem da gledam. Ukucaj... Instant sam Gaming. Sam pre gledao, čovjek. A ne može Steam. Na Instant Gaming. Može. Uđi na Instant Gaming, vidi kuce i... Kopiraj to sa Steama, taj sadle track, to što piše na Instant Gaming. Vidi ne može, jer su Steam pare. A da. Može vam 2 evra. Džabe, ako je 2 evra kad ti nemaš pare. Imam. Gdje su? Gdje su ti? Evo na papiru, druž. Na tapi. PC? Platforma, Steam, jel? Tako je. Ne bre, Xbox. Farming Simulator. Narode, rešili smo da počastimo Valtur s jednim tegićem. Koji će biti 1200 kila. I 2300 evra ode, ali sam prodao bale, tako da me baš briga. Vide, vide kakav mi je tegić. Joj. I šta kažeš, Olivera, na to što čovjek mezi? Kako se čini, Markoviću? Dobro, dobro. Brate, znaš koliko je na Instagramu? Koliko? 3,40. 3,40? Ja. To ti se ne isplati. Pa imao bi da ga kupi. Ali nemaš. 2 evra i evra i po sa Steam. A čekaj, koliko možeš ti da uplatiš na Paysafe? Minimum. 10 evra. Idi na pumpu odmah kupi 10 evra. Idem sad mare, zima, brate. Pa šta ima veze, obuči dugački gaći. Jel vidiš ti, Andriću, neće da se založi za ekipu. Dobro, čao. Koliko ti je pumpa udaljena, Olivere? Pa udaljena 10 minuta, Andrije. A dobro, a 10 minuta kad ideš peške, a što? 7. Kako? A 5. Ne, nije 7. Znaš šta? Šta 5, šta 7, šta pričaš ti? Pa od 5 minuta možda, tako 7 minuta. A što ne ideš s kolima, druže? Brate, dok ja siđem u garaž, dok isteram, dok otvorim vrata, dok zatvorim, druže. Mogu da dođem, pješke, brate. Gdje pješke da ti? Neće, neće. Ili mogu ja ovdje da kupim. A gdje da kupiš? Ovdje na ovom, sad će prebaciti pare. A kako da prebaciš pare? Pa sad ću. Kako da prebaciš pare? Kažem, sad ću ja da prebacim. A kako ću da prebacim? Daj mi to objasnim, molim. Nikako. Pa mogu da prebacim one sa Steam Euro 50. Ne možeš. Pa ne možeš, u tome je problem. Kako ću da prebacim sa Steam? Daj mi to, molim te objasni, kako ba? Hm? Kako? Pa ne može. Ko je? Evo. Kako?
Gdje nama rasipač? Zašto nije na svom mjestu? Šta se desilo s rasipačem? Jebem u lebac, u pičku mu jebem. Aj, oj. Šta se desilo upravo s traktorom? Je, šta radite? Evo, ništa. Snimamo. Snimamo se, a? Ništa. Laka noć. Ajde, laka noć, brate. User disconnected from your channel. Koliko ti fali para, Olivere? A, ne fali mi 8 centi. Nego? 48. Potpuno držav... Ne, drže, ovo. Ovo ne vidite. Čekaj, Olivere, si normalno? Nisam se prebrojio, brate. Nisam se prebrojio? A laš, sam se izbrojio. Olice? Ulazi na server, jebo ga, lep ga jebo. Čuješ se, mre? Šta li je sad uveđa? A kako bi se ti osjećao kad bi morao da jedeš ona creva? Kako je ono uveđaj? A pitam te, jebo ga država, da zameziš malo, da. Zamezi. Ne bi ono mogo izražati. Što? Kako ne bi mogao izdurati? Ali? Jesi ti vidio šta je ono čovječe? Šta je? Nisam vidio, kaži. Ono smr... joo... Moram su radili krvar čovječe preklanja, Olivere. Olivere, zamisli ono smrdi... A ono pomešala se prekrupa i... I pomije i... I ja... A pomije baba dala uveče, puna kofalo i... Ono, buđave neke bundeve i paradajz i lubenice, ono, saturilo sve. Zagrizeš, ono, ispadne ono, sjemenka od paradajza umjesto susama. Bože sačuvaj. A ti ono jedeš, onako... I još mljackaš, onako. Mljackaš. A uživaš, da. Ti onako uživaš, gostiš se, gostiš se. Sa lebom, sa lebom. Jel bi smio to da uradiš? Namažeš na vruću pogaču. Jel bi smio to da uradiš? Gdje na vruću pogaču? Pa na vruću kod tebe kući, ona se puši pogača, sira govna, samo kipe sa strane. Jebote država. A, jesi joj kako mjacka, ali on jede sve, jede kompletan sadržaj, razumeš? Olivere? Druže i to... Oje, jeste vidio ono? Pa vidio sam, brate. Pa vidio kako on je. Jede kompletan sadržaj, to ti ugođe maksimalno, šta ćeš? Kako je, grize čovjek, kuda ne smrdi ništa. A misliš da ono smrdi, a? Uj, ija... A ti kad bi pomiriso, kako bi ti bilo? Hvati on. Bi, a? Pa dobro, možda bi izašao. I ja, kako bi izašao? Ali vidi, Olivere, da ti kažem. Ti pojedeš to, izdržiš, razumeš? Ali onaj osjećaj u ustima, znaš? Kad podrigneš, joj. Znam ono, le. Znaš ono, onaj dah kog ne možda se otarasiš, znaš na što misli? Znam. Zamisli to.
Šta si jeo? Šta si krmljao? Krmljao si. Jeo sam creva. I to naživa, bez da pečeš, živo onako da jedeš. A? Šta misliš o tome? Nijem ti to žao. E bi mogao? Nema šanse. A kak bi mogu? Kak bi? Na teoriji. Misliš, a? A onaj što vadi šolje? Što muči djeto? Što umače? Što vadi iz WC šolje? Evo, ono vam fali dobra letva u glavi. A gdje ti meni reci, Oliver? Ujebati, šta je ovo? Šta trošio volko? Jebem mu levu pičku. Nije trošio toliko jebe. Jesu u stvari kurac, nije. Javola, nije trošio toliko je trošio. Šta, nema da ti treba sebe? Treba će mi jednom reći da... Verovatno. Nije verovatno, nego sigurno. Ali jedna samo vreća, ne to, jedna samo. Jer ovdje šta je... Ćeš ići kući da se dopuniš ili... Pa doćera je, šta ti fali? Kad nema Olivera, brate, jebem li ti državu, pičku ja. Je znaš? Olivere, što da li si me čuo? Jebem li ti krvu, pičku! Čujem te, druže. A si zamenio modove? Druže. Jesam. I? Fale mi tri moda. Šta ti fale? Tri. Evo, skinuo sam sada. Skinuo sam mapu i Class Axio neki i Lizard nešto. A gdje ti je DLC? Nije tu, nema ga. Pa jel možda uđeš na server? To ne mogu ući, kako? A što ne možeš da uđeš? Pa piše mi fali DLC. Koji DLC ti fali? Ovaj, Saddle Truck. Dobro, a što ne ideš na pumpu da ga kupiš? Pa kad idem sad, iću sutra, mare. Eto, jel vidiš, Andrić? Na ovim sitnim stvarima se vidi izdaja, razumeš? Prava dužina, širina i visina izdaja, razumeš? Ja izdaj, družen, izdaj. Tu se pada, razumeš? A on je pao najvažniji test, vrati. Sve mu teško, sve ne može. Juče mu rekli da kupi, on ništa. Bole ga, djok. Ma nek ide sa svašom muzikom. Sinoć sam kako zove. Šta sinoć kako zove? Pa prodali ja i Andor ovo i rekao leće pare i nas leće. Znaš dokle to ide, Andro? Žao mu da da 4 evra na nas, eto. Nije to na nas, to je za igru da igra sa nama, da se druži. Ma kakva 4 evra, šta mi žao tam 4? Evo, dao bi sad 4 evra da mogu da je uzmem ovako. Evo, 4 evra dam ovo 2 po 2, jebem ti, 4 evra. 2 po 2. A ja moram da idem da kupujem, nemam onu karticu, jebem ti. Pa ne znam zašto nemaš. Slušaj, ja ti kažem. Znaš gdje možda podigneš pare najbrže? U puf. Brate, ja sam pravio kako zove onaj PayPal račun. Ali znaš li da možeš najbrže pare da podigneš? Gdje? Sa tvoje kartice. U poštanskoj štedionici. Petog i dvadesetog. Ne, desetog i 25. Kad legne penzija. To, Olivere, nisi karticu uzao vizu u banci. Što nisi uzao vizu, Olivere? Odgovorite nam je na pitanje. Ne može, brate... Zašto nisi vizu uzao, bre? Jebem li ti državu, krvavu... Slušaj, bre, kartica, bre, ne viza! Master! A šta si ti sad zinu, šta ti? Pa, druže, začkaj, kaže, kako izgovorim kad ti tu... Gdje sam ubacio, ja sad ovo u koji folder... Govori, bre! Progovori, dera. Čuješ li, bre? Druže... Pa progovori! Napravio PayPal račun. Pričaš ti nešto? I ne more da mi poveže s računom u banci. Pa ne more, zato što nemaš vizu. I master.
Nema veze, da, moj račun, druža. Ne možeš, PayPal radi sa Vizom i Masterom, ne možeš dati račun, ne možeš da povuče pare. Maestro. Maestro. Tvoje je Dina. Joj, Dino. Nice moja, kako bi te slomio? Uf, Nice, yes. Ti držaj kartice. Ko je to, maestro? E, 4 eura mene jebe, ja ne mogu da uđem da igram igricu. Pa jebem ti karticu. A gdje je Marković? Maestro je moja. Pravi si maestro, Oliver. Vide je. Gdje si maestro, Radić? Maestro, Radić. Ti si menstrova, Radić. Maestro. Šta će ti menstrual radit ću? Čekaj, moguće te zajebao 4 evra? 60 centi te zajebao, ali moguće to? 48 centi, druže. Koliko je to? 40 dinara i jebem ti držao. I... Nije ni 40 dinara. Sirotinjo i Bogu si teško. I Bogu si teško. A na nama si štedao? Kako što ne mogu da skinem sad ja ovaj mod? A koji mod ne mogu skinuš? Pa kako sam sinoć skinuo onaj DLC, ja sad ne marim. A koji? Sinoć sam skinuo onaj... kako bi ime? Haj, Forage, pak. Forage? E, ali vidi, brate, tebi i to treba da znaš samo. I svakako moraš na pumpu ići ga. Imam njega. Nemaš ga, brate. Kako? To je razbijen DLC, mora da kupiš original. Treba ti 15 evra, brate, idi na pumpu, ajde. Fali ti više od tih 8 centi. Fali ti više 15 eura i 8 centi. To ti kažem, razumeš? Ti si Olivere. A kad uđem u farming samo piše fali mi ovaj još. Da, ali ja ću sutra da isključim taj zipo, onda uključim DLC, razumeš me? Znači moraš da ga kupiš, sataš. A ne zajebam se, ozbiljno. Preskočio si, druže, nisi kupao kad je trebalo i sad je frka, vel? Kad je frka? Srce u petama. Idi na pumpu, kupuj bro, se bavati bre, krv tijeme. Odlazi na pumpu bre. Ma druže, zima napolju, crče se, gdje idem sad? Ništa. Sedi tu i kukaj za 60 cm. Danas sam se nakupio zime, ko ništa je. Dobro da si se nakupio zime dok nisam neče drugog. Spremio sam duge gaće i sve za ujutru. Iii, duge gaće. Druže, smrzio sam se, brate. Ja to kad vidim da neko ima, ja to cepam odmah. Cepaš? Pa da. Hehe. Čekaj, ugasim jer moguće, Oliver. Brate, za 40 centi jesi ti normalan, brate. Kako je moguće to, brate? Sad će reći ovo, valjda. Kad ovo? Kad, šta ako ti legne za 15 dana, šta da reći? Hoćeš 15 dana igrati bez DLC-a, jeli? Čuješ li šta pitam, bre? Jeli, ko je reči da ti je kartica? Maestro. Maestro. Moguće, Oliver, brate. Jel moguće, brate? A vidiš, brate, da je sve moguće danas. Pa dobro. Sve mogu, bre, da shvatim, ali da te 40 centi zajebao. To ne mogu. Aj, Oliver, ubrzaj se. Vidi, ja mogu da prodam pištolj, evro, 46. Prodaj. A šta ako prodaš i tu ne dobiješ pare odmah? Bez pištolja ti ideš posto. Jeboga država, fali mi opet 3 centa. Kako? 2. Kako 2? Pa evro 46 i evro 52. To je 3,98. A šta je su ona 2 evra? A ona su tu. A to ti kaži. Sad ćemo i duplatim 2 evra na Steam. Znači. Koliko je minimal? Gdje mi je sad ono?
A u Andriću, brate, šti, s kim igramo, pa šta je ovo, brate? Ne sam. E, šta se desilo ovo, brate? Da smo mi Bogu zgrešili, gde mi reci, molim te. Ne, ništa, ništa, ne sam, ništa me ne pitaj. Moguće, bre, Olivere, bre. Olivere! Ima. Pa pitam te nešto! Odgovori mi na pitanje, br! Dobar, što, pa šta? Ne, ne, a što stiska zube? Što, zašto, zašto stiska zube, jeli? Zašto zube stiskaš? Zašto, zašto zube stiskaš, jeli? Ne možda liš igricu pa stiska zubiće, jeli? Jel tako? Šta da, šta da radim nekom sad, fa? Znam, ali stiskaš zubiće, nemoj zubiće stiskati. Jebe mi ti držao u pičku. Što stiskaš zubiće? Zašto zubiće stiskaš, odgovorim. Čuješ li šta pitam? Olivere. Čuješ li jebem ti svetu nedelju što Olivere. A ti bre, zašto zubi stiskaš? Zašto zubiće stiskaš, odgovori. Zašto zube stiskaš, jel? Zašto zubiće stiskaš? Ja nisim, ti si, ne znam zubiće. Ide lijepo. Pa nije on. Žaklina da priča lepo, nije to hotline jebote lepo. Žaklina? Vesela devojka. E, volite krv. Odgovori mi zašto zubiće stiskaš, Olivere. Jebem li ti kugaj kugajnu? Jel to lepo? Pitam te. Pitao sam te nešto. Ne stiskam, evo, brate. Halo, pitao sam te nešto. Odgovori mi na pitanje, Olivere. Gdje Bože, čekaj. Zašto zubiće stiskaš, jeli? Zašto zubiće... Zašto zubiće stiskaš, odgovori mi na pitanje, bre. Jel stiskam, zubiće, ne stiskam, šta ti? Zašto zubiće stiskaš? Mene baš. Jeli? Zašto zubiće? Jeli, Olivere? Olice... Zašto zube, Olivere? Sad mi lepo reci, ajde pitam. Samo baci tu džubre, Andor, nemoj prskaš proti koro. Ne treba? Ne, ne. Zašto zubiće? Olivere. Molim. Zašto zube stiskaš? Pa ne stiskam ja. Ali stiskaš druže, nemoj lagati. Pričaj kako treba, šta ti još to? Zašto stiskaš dubiće, Olivere? Jeli? Jebe me ti lepu pičku, zašto? Čovjek te pita 10 puta zašto govori. Olivere, Olivere, Olivere. Pa molim. Pa zašto dubiće stiskaš? Pa gde si? Ulazi na server više, Olivere. Ne mogu duđe, mare, fali. Zašto? Šta ti fali? Fali mi sedmi pak. Ne mogu duđe. Ljuni. Kupi dera sedel pak. Ne mogu, fali mi 48. Koliko fali? Zašto fali? Zašto pitam te? 4 spam ti. 4 spam. Da li bi ti pristao sad da te Andrić opali za 48 centi? E pa ne može sam, ili ja, ili ja. Sada kičerica, brate. Ljubio bi se usta s njim s jezikom za 48 centi. Kičerica? Ljubio bi se s njim s jezikom, evo usta za 48 centi. Ovo zaprosi, nema priča, to češ s njim. Što ti bre, kakav jezik? Joj, moram sad naći snimak da ti pokažem. Sad ću te naći. Joj, sad ću te naći snimak, čekaj. Koji bre snimak? Joj, sad da vidiš. Nemoj ništa tražiti. Ma mora, kakaj. Olivere. Jel ti znaš da nisi još uvijek ušao u igru, jel znaš? Znam. A što nisi ušao u igru? Pa noćas neće ni ući. A zašto? Pa fali mi ovaj. A što ti fali, brr? Sad li pak. Zašto? Nisam kupio. A što? Zašto sam trebalo legnu pare, a eto nisu legle. A što nisu legle? Pa nisu legle, ne znam što nisu legle, sinoć treba da legle. Za nas. Ko zna kad će leći. Sutra ću ga kupit, sutra ću da dojem kući i da vidim jesu legle. Ako su legle kupujem, ako nisu idem da kupim. Papir i gotovo. Jebem ti državu. I da li je ovo pristoj. Zašto nisi na serveru?
Čuješ li Olivera? Gdje li si igrat? Pa kupi dera. Pa kupi. Olivere, jel me čuješ? Ajde kupi DLC Olivere. Ne mogu da kupi. Ne možeš. Kupi DLC bre! Olivere. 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 Ja i tata ako dva brata. Boga mi. Ljubljamo se svako od tebe. Ajmo! Druge ulica! O! O ti maj, vidi vidi. Ljubljamo se svakog dana. Ajmo! Druge ulica! Smaljuj bre, to šta radiš bre? Ovako, Olivere, ću ja tebi da čestitam slavu. Evo, šaljem ti, vidi. Evo, isto ovako ću ja tebi da čestitam slavu. Sad kad ti bude slava, vidi. Ovaj džet, ja onaj džet. Jesi gledao? Jes. Džet? Koji ima re džet? Onaj što ga onaj zakati po ljubu usta. Tako ću ja tebe. Si kako pljune ga. Si gledao ti Marković to? Jes. Ne šalj dera mi, znam sve. Ne šalj dera mi. Olice? Gdje Maric? Ulazi na server bre. O... Treba da viče. Ne mogu ući večeras na server. Poslan ti snimak Oliver, vidi ovaj. Zašto ne možeš ući? Pa nemam bilo si. A što? Jel vidiš? Jel Olivere? Čekaj. Kolika je slina kod čovjeka, vidi. Jebo. Vidi, ali izlazi čovječ. Vidi, vidi, vidi. Olivere. Olivere. Je bi smio da lizneš tu slinu sad? Da? Nema šanse. Zašto? Slana slina, ništa specijalno. Šta smo poslali? Vidite šta nosi. Šta nosi, Olivere? Šta je ovo, dušek je ovo? Pa ne, si vidio, šta nosi tu? Ih, kaj ga zagrli, vidiš? A? Bože ti, sačuvaj. Duše, kaže. To su potrebe, brate. Evo, evo ga slinavi, čuj ga, čuj ga, čuj ga. Vuče, vuče slinu, povuku od olu petu. Hoće možda curi. A što ne ideš po pay safe? Pa ne mogu, mare, brate, znaš da bi otišao, ali ne mogu sad čuviti. Dobro. Tako će, tebi trebati nešto, pa ću ja reći ne mogu, okej? Pa nije otišao bi sad, a... Znam, znam, pa ja bi, ja, tako ću ja isto, ja, ja bih otišao i imam dobru volju, ali... Ali, znaš... Ćao, razumeš? Ne da ti imaš dobru volju, imam i ja dobru volju, ali eto... Ja bi otišao, ali... Jebem ti!
Jedno. Evo posti snimak. A gledaj, gledaj pašljivo do kraja. Gdje ova išu u školu, druže? Ma jesi vidio balu što mu ispada iz usta, jebo brojanje. Si joj bala kad mu ispada iz usta, kaže... Vrati nazad i nastavi da broji. Jesi vidio, Olivere? Znači, evo, gledam. U, jeste! A, šta kaži? Sije kako ispadne mala. Hoćeš li ući na server? Uvijek je razmišljati. Ajde, ulazi. Ulazi kad sam rekao, Olivere, bre! Pa ne može čovjek. Ma pljuni. Ja ne, a dio, a si je. Ne zeme. Šta si zinu, bre, kominski konj, bre? A što, koliko ti fali? 48 centi. Koliko? 48. Na kom su se nosom 40 pameti. Idi pitaj Gorana ili ima. Opet 40. Pa čekaj, već jednom zapamtio 40. Jes. I koliko je 40 i 40? 80. Na kursu se nosom. Jebote država. Pa nulu pameti. Nulu. Palim te golem, ajde ulazi na sever. Jebote, država ti, za sve imaš iskup. Nije. Ajde ulazi na sever. Druže, za svaku riješ, tako ima iskup. Ajde ulazi na sever, mi se zemavati, čovječ. Nije vremena, neću te trpim više, ajde. Čuši, bre! Ne mogu da uđem. Ajde, ne možeš, bre! Ulazi Oliver na server. Šta je ovo? Čije je ovo njega? Potato. To nije naš, nemamo mi patato. Nije, nije, ne znam čije je to. Nemamo patato. Ele, narode, završavamo za ovu epizodu. Bez Olivera. Bez Olivera, izdajnika najobičnijeg. Idemo dalje, ovo ćemo da posevamo mi van klipa. I nastavimo dalje. Idemo dalje, nova epizoda. Vidimo se sutra u isto vreme na istom mestu. Pozdrav svima.